Ajde, mašice, i dobro pogledajte ko vam je došlo, treba da vam nabrojite. Dobro gledaj ko vam je došlo u goste. Ko mu je došao u goste? Meni je da se zove Milana, pozvala sam Natašu, mamu, čiku i majku. Ja znam pozvam mamu. Toma, zoveš se kako? I korpu, i mislio je korpa prazni. Kao u korpi, neče ima. Šta su našli tu? Pisanca. Da! Pisanca su neka bila u korpi. Da pevamo! Nešto je pisao. Nešto je pisao. Imali smo jednog vrapčića na prozoru koji nam je tamo beležio šta smo mi sve to radili. Pa nam lijepo napisao pisanca i ostavio u našoj korpi. Pa smo mi onda rešili da zajedno sa vama podelimo sve to što smo naučili. Da li da pevamo, da li da recitujemo, pa eto. Hoćete, mi ćemo da vam pokažemo. Pa onda, slobodno vi strata prođite ovdje da vidite ako. Vidim da tamo bolje. Mi ćemo da se trudimo da budemo glasni, da oni ti nas ne vide, pa da nas čuju, jel da? Da. Da mi znamo. I glasni. Pa da. Ajde, Majo, dođi ti da vidiš šta ovdje ima.